Mala sirena. U dubini okeana, tamo gde je voda čista kao kristal i plava kao cvet različka, u prekrasnom dvorcu od školjki i korala, živeo je kralj mora. Imao je 6 divnih ćeri, prelepih sirena. Moje ćerke su moje najveće blago, radost i uteha moga srca. Često je govorio ostareli kralj, gledajući svoju dugu sedu bradu, nameštajući krunu od najlepših morskih bisera i držeći u ruci veliki trozubac, simbol moći. Kralj je godinama živeo kao udovac, pa je brigu o dvorcu i vaspitanju sirena vodila stara kraljica majka. Bila je to mudra žena, ponosna na kraljevsko poreklo, zbog čega je kao ukras na repu nosila čak 12 ostriga, dok su druge dvorske dame smele da nose najviše 6. Devojke, vi ste plemenitog roda i tako morate i da se ponašate. Želim da otmenim držanjem i lepim manirima budete primer svim drugim sirenama u kraljevstvu, govorila im je stara kraljica. Sirene su ceo dan provodile u igri, u prostranim dvorskim odajama ili u vrtu koji se širio ispred gradskog ulaza. Svaka je imala svoj omiljeni kutak u vrtu koji je uredila po svojoj volji. Morske dubine su prekrasno mesto za igru. Sunčeva svetlost dopire sve do samog dna mora. Beli pesak se prostire svuda naokolo. Iz kamenja rastu neobične biljke koje se povijaju kad naiđe morska struja. Najmlađa sirena bila je i najlepša. O tome nije bilo spora u celom kraljevstvu. Koža joj je bila nežna i prozirna kao latica cveta. Oči modre kao najdublje morske dubine, a kosa duga i talasasta kao more na pučini. Kao i ostale sirene, i najmlađa kraljeva kći nije imala noge, već joj se telo završavalo prelazeći u riblji rep. Mala sirena bila je pomalo različita od svojih sestara. Dok su se druge sestrice igrale sa stvarima koje bi uzimale iz potonulih brodova, ne razmišljajući mnogo o tome kome su te stvari nekad pripadale, mala sirena se često pitala kako izgleda život ljudi na zemlji iznad vode. Bako, kako izgleda život na zemlji iznad vode? Znala je da pita staru kraljicu, a ona je morala dugo da joj priča o brodovima i gradovima, o ljudima i životinjama. Mala sirena najviše se čudila tome da cveće na zemlji miriše, jer na morskom dnu ono nije mirisalo, i što njihove ribe, koje oni zovu ptice, lete među granama i pevaju tako lepo da ih je milina slušati. Stara kraljica majka nije dozvoljavala malim sirenama da izranjaju na morsku površinu pre nego što napune 15 godina. Prva koja od vas napuni 15 godina, moći će da izroni na površinu i u vreme mesečine sedne na stenu i posmatra velike brodove kako plove i šume i gradove na kopnu, najavila je baka. Sestre među sobom obećaše da će jedna drugoj pričati šta budu videle i šta se svakoj tokom prvog izlaska učini najlepšim. Ni jedna od njih nije toliko čeznula da vidi gornji svet kao mala sirena. Ah, moram čekati još 5 godina do tog dana, uzdisala je mala sirena noću na svom prozoru gledajući gore kroz tamno modru vodu kojom su plivale ribe i praćakale repom. Kroz dubine se video mesec i zvezde na nebu, ali sasvim bledo i daleko. A kad bi ispod njih promakla kakva senka, znala je da to tik ispod površine pliva neki veliki kit ili plovi brod sa mnogo ljudi koji ni ne slute da dole u dubini stoji jedna mala sirena i svoje bele ruke pruža ka njima. Ubrzo, najstarija sirena napuni 15 godina.
Kad se vratila u dubine nakon svog izronjavanja, njenoj priči nije bilo kraja. Najlepše od svega bilo je ležanje na peščanom sprudu pod mesečinom i posmatrati veliki grad na susednoj obali gledajući njegova svetla koja sijaju kao stotine zvezda na nebu. Slušati muziku koja je dopirala sa obale i glasove ljudi i večernju zvonjavu crkvenih zvona u daljini. Ređala je najstarija sirena kao bez daha. O, kako su je ostale slušale, a tek najmlađa, kad je uveče opet stala na prozor, učinilo joj se da može da čuje crkvena zvona. Druge godine stara kraljica majka dozvoli drugoj sireni da izroni na površinu. Ona izađe baš kad je sunce zalazilo i taj joj se prizor učini najlepšim. Joj, nebo je izgledalo kao da je zlatom prekriveno, a oblaci tako lepi, rumeni i ljubičasti prolazili su iznad moje glave, a ispod njih jato belih labudova letelo je u pravcu zalaska sunca, pričala je druga sirena. Sledeće godine izroni treća sirena. Ona je od svih bila najsmelija, jer se najviše približila obali. Videla sam krasne zelene brežuljke i dvorce koji su se pomaljali iza gustih šuma. Čula sam ptice kako lepo pevaju, a sunce je grelo toliko jako da sam morala svako malo da zaronim glavu u vodu, da ohladim vrelo lice, pričala je treća sirena. Još je rekla kako je videla golišavu decu kako trčkaraju naokolo i prskaju se vodom, a neka i plivaju iako nemaju riblji rep. Četvrta sirena nije bila tako hrabra. Ostala je na sredini mora, ne mrdajući ni levo, ni desno. Pričala je da je baš tamo najlepše. Miljama daleko i oko sebe videla sam veliku mirnu vodu, a nad njom nebo kao stakleno zvono. Samo bi se u daljini poput nekog galeba pojavila jedra broda ili izronio neki lenji kit koji prska vodu iz nozdrva, pričala je četvrta sirena. Dođe red i na petu sirenu da izroni na površinu mora. Njen je rođendan padao baš u zimu, tako da je ona videla ono što ni jedna druga pre nje nije. Sante leda kako plove površinom mora. Jaoj, more je bilo zelene boje, a svuda naokolo plovili su ledeni bregovi. Popela sam se na najveću stenu i pustila da se vetar igra sa mojom kosom. Predveče su se navukli teški oblaci i prekrili nebo. Počelo je da seva i da grmi, a more se uznemirilo i visoko uzdizalo sante leda. Na brodovima u blizini ljudi se uznemiriše, naročito kada su munje počele da paraju nebo, rekla je sirena. Tako su pričale kraljeve ćerke koje su već izlazile na površinu mora, a najmlađa je još čekala na svoj red. Ah, jedva čekam da napunim 15 godina. Osećam da ću zavoleti taj gornji svet i ljude što na njemu žive, uzdisala je mala sirena. Konačno, dođe i taj dan. Eto, sad si i ti stasala da izroniš na površinu, rekla je baka. Dođi da te okitim kao i druge tvoje sestre. Stavila joj je na glavu krunu od belih morskih bisera, a na rep zakačila 8 ostriga kao znak da je sirena visokog i plemenitog roda. Lako poput mehura sapunice, mala sirena prođe kroz morske dubine do površine okeana. Sunce je već bilo na zalasku kad se njena lepa glavica promolila iznad vode. Vazduh je bio svež, a more sasvim tiho i mirno. Osvrnula se oko sebe. U blizini ugleda veliki brod sa 3 jarbola. Ljudi! Pomisli mala sirena ushićeno i primače se bliže brodu da vidi koga ima. Na palubi broda sedelo je mnogo mornara
Iz dubine se čula glasna muzika i pesma, kao da se nešto proslavlja. Mala sirena priđe još bliže i pogleda kroz okrugli prozor u unutrašnjost broda. Vide mnogo ljudi, svečano obučenih, a među njima najlepši bio je mladi kraljević krupnih crnih očiju. Upravo je sekao rođendansku tortu na kojoj je bilo 16 svećica. Vaše visočanstvo, želimo vam da nam još dugo živite i da, kad za to dođe vreme, nasledite našeg plemenitog kralja i mudro vladanje, rekao je stariji čovek u beloj uniformi sa zlatnim dugmadima. Kraljević se zahvalio na lepim rečima i pošao na palubu da se pozdravi sa mornarima. Oni kad ga ugledaše, u znak poštovanja svi poustajaše, a nebom se prolomi vatromet od kojeg se mala sirena gotovo uplaši. O, kako je lep ovaj kraljević, kako ljubazno steže ruku mornarima i smeši im se, uzdahnula je mala sirena. Ubrzo je pala noć, a mala sirena nikako da odvoji pogled od broda i od mladog kraljevića. U jednom trenutku dunu vetar. Oblaci se nakupiš iznad broda i ne prođe mnogo, začu se grmljavina. Spremala se oluja. Mornari na palubi se užurbaše. Talasi su postajali sve viši i opasniji, a kapetan je sve teže upravljao brodom koji je počeo opasno da se ljulja. Talasi jurnuše preko palube, polomiše jarbol po sredini, brod se okrenu na stranu i voda poče u njega prodirati. Spasavaj se ko može! Viknu odjednom kapetan. Mala sirena se uplaši i poče očima tražiti kraljevića, ugledavši ga baš u trenutku kad ga je progutala voda, a njegovo telo bez svesti tonulo ka morskim dubinama. U prvi mah mala sirena se obradova, misleći da će kraljević sada dospeti u njene dvorove, ali se onda seti da ljudi ne mogu da žive na dnu mora. Moram ga spasiti, pomisli mala sirena i kao bez daha zapliva ka mestu gde je telo nesrećnog mladića sve dublje tonulo. Kad ga prihvati, ona izroni na površinu držeći kraljeviću glavu iznad vode. Celu noć je besnela oluja, a mala sirena je čuvala kraljevića, puštajući da ih morska struja nosi gde želi. Ujutro oluja se stišala. More se smirilo, a ona odluči da iznese telo kraljevića na obalu. U blizini se nalazila mala uvala, iza koje je stajao kameni manastir. Mala sirena podiže mladićevo telo na obalu i sakri se iza stene, jer se začu zvonjava crkvenih zvona, a obalom se približavala grupa monahinja koje su živele u manastiru. Neko leži na obali, izbacilo ga je more, uzviknu jedna od devojaka i pritrča mladom kraljeviću, a mala sirena uze morsku penu i prekri svoje lice da je ne opaze. Ubrzo se cela grupa okupi oko mladića, on otvori oči i nakašlja se, a one se obradovaše i pomogoše mu da ustane i pođe sa njima do manastira. Mala sirena tužno zaroni u vodu i vrati se u očeve dvore. Gde si do sada? Šta se desilo? Šta si radila na morskoj površini? Nestrpljivo su je dočekale sestre, ali mala sirena nije želela da priča o lepom mladiću i brodolomu. Narednih dana, gotovo bez izuzetka, odlazila bi na ono mesto gde ga je ostavila u nadi da će ga ponovo sresti, ali uzalud. Vreme je prolazilo, a mala sirena je bila sve tužnija. Naposletku, odluči da se poveri najstarijoj sestri. Kad sam prvi put bila na površini, videla sam tog mladića, lica lepog kao sunce i očiju crnih kao najmračniji deo okeana. Bio mu je 16. rođendan i proslavljao ga je na brodu sa mornarima kad se desila oluja. Brod je potonuo, a ja sam ga spasila i prenela na uvale pored manastira, rekla je mala sirena.
I ostale sestre ubrzo saznaše za muku male sirene i rešiše da joj pomognu. Nije prošlo mnogo, a one su saznale gde živi Kraljević. Dođi, sestrice, da ti pokažemo njegove dvorove. Pozvaše je i zajedno otplivaše. Dvor Kraljevića bio je od sjajnog belog kamena, sa velikim mermernim stepenicama koje su se spuštale sve do obale mora. Pozlaćene kupole krasile su krovove dvora, a stubovi trema nizali su se oko cele zgrade. Kroz velike svetle prozore videla se unutrašnjost ogromnih dvorana visokih plafona, sa stilskim nameštajem, šarenim tepisima i teškim pozlaćenim zastorima. Sada je mala sirena znala gde živi Kraljević, pa je skoro svake večeri dolazila i noći provodila posmatrajući osvetljene dvorane u kojima su ljudi najčešće plesali. Volela bih da ga bar još jednom vidim, uzdisala je sirena, svaki put se sve više približavajući obali u nadi da će lepi mladić da se pojavi. Jedne večeri čula je ribare koji su izašli u noćni lov kako pričaju o lepom Kraljeviću. Pravim čudom je preživeo brodolom. Nikom nije jasno kako se našao na obali pored manastira. Čudili su se ribari, a mala sirena u srcu oseti toplinu. Ona je znala ko je spasao Kraljevića. Odlazeći svakodnevno pred Kraljevićev dvor, mala sirena je sve više bila opčinjena svetom ljudi. Imala je na stotine pitanja o njima. Jednog dana se obrati svojoj baki, staroj kraljici. Ako se ljudi ne utope, već ostanu da žive na površini, mogu li oni večno da žive? Zašto ne umiru kao mi? Pitala je radoznala sirena. O, i te kako ljudi umiru. Oni su mnogo kraćeg veka od nas. Mi kad umremo, posle 300 godina pretvorimo se u morsku penu i nemamo besmrtnu dušu. A oni kraće žive, ali imaju besmrtnu dušu. Njihova duša se posle smrti penje u nebo sve do sjajnih zvezda, kao što mi sa dna okeana izronimo na morsku površinu. Tako se njihova duša podiže i izranja u nepoznate divne svetove, koje mi nikada, nikada nećemo videti, pričala je baka. Ali zašto mi nemamo besmrtne duše? Pitala je. O tome ne treba da misliš. Nama je mnogo bolje i mnogo smo srećni ovde, na dnu mora, odgovori stara kraljica. U maloj sireni je, međutim, rasla ljubav prema Kraljeviću i njegovom svetu ljudi. Zar baš ništa ne mogu da uradim da steknem besmrtnu dušu? Pitala je baku, a ova joj odgovori. Ništa, odgovori starica. Osim da te čovek zavoli toliko da mu budeš važnija od oca i majke, da mu sve misli budu tebi posvećene i da pred oltarom stavi tvoju ruku u njegovu u znak večne vernosti. On bi ti tada poljupcem udahnuo dušu, a da svoju ipak ne bi izgubio, ali to ne može biti. Jer ti si sirena, nemaš noge već riblji rep. Što je nama lepo, to je njima ružno. Oni hodaju na dva nespretna pomagala koja zovu nogama, pričala je kraljica. Mala sirena nije prestala da mašta o tome da jednog dana stane pred Kraljevića, pruži mu svoju ruku, a on je prihvati i poljupcem joj daruje besmrtnu ljudsku dušu. Još je dugo noći izranjala i čekala Kraljevića. Posmatrala ga kako se smeje, pratila ga kad isplovi na pučinu i njena želja za njim je postajala sve jača, a bol zbog neispunjene ljubavi sve veća. Jedne večeri
dok je na dvoru njenog oca kralja trajao veliki bal, a sve sestrice i baka bile zauzete gostima i plesom, mala sirena donese sudbonosnu odluku. Otići će do morske veštice i tražiti joj ljudske noge. Za uzvrat će joj dati šta god poželi. Nemogavši ni trenutak duže čekati, mala sirena uputi se ka najudaljenijem delu kraljevstva, gde ni morska trava ne raste, već se preko golog, glatkog kamena lenjo vuku ogromne morske zmije. Kad priđe kući morske veštice, vrata se sama otvoriše. Uđi, očekivala sam te. Znam šta želiš, ljudske noge. Glupo je to od tebe, ali neka ti bude kad si tako naumila. Ali upamti, lepa moja mala sireno, da ćeš se u nesreću uvaliti. Zlokobno je slutila stara veštica. Rešila sam, odgovori mala princeza, dok je pokušavala da joj glas zvuči odlučno, a telo se od straha treslo kao trava na vetru. Napraviću ti napitak, ali znaj da će te to koštati. Ti si u celom kraljevstvu poznata po tome da imaš najlepši glas i da divno pevaš. Taj tvoj glas ću ti uzeti, rekla je stara veštica. Pristajem, odgovorila je mala sirena. Veštica joj uze glas i pruži flašicu sa napitkom. Popi ga kad izroniš na obalu mora, od njega ćeš se onesvestiti. Kad se probudiš, imat ćeš noge umjesto ribljeg repa. Znaj, kad budeš hodala, svaki tvoj korak bit će kao da gaziš po oštrici mača. Ništa više nije moglo da zaustavi malu sirenu. Još iste noći izronila je na površinu mora i otplivala do obale kraljevićevog dvora. Tamo je legla na morski pesak i popila čarobni napitak. Istog trena pred očima joj se smrači i ona pade u nesvest. U ranu zoru, dok se sunce tek pomaljalo na horizontu, kraljević je obalom šetao svog vernog psa. U daljini ugleda devojku duge kose kako leži nepomična. Kad priđe bliže, učini mu se da je poznaje. Ko si ti? Upita kraljević kad devojka otvori oči. Mala sirena izusti da kaže ko je, ali ne imaše glasa. Pogleda oko sebe i vide da je nestao njen riblji rep, a umjesto njih ima dve ljudske noge, pa se silno obradova. Jadna devojko, mora da si i ti doživela brodolom kao ja. Dođi, pomoći ću ti, reče kraljević i pruži joj ruku. Sreći male sirene od tada nije bilo kraja. Kraljević joj je bio neverovatno naklonjen. Odenuo ju je u divne haljine i vodio je sa sobom gde god bi išao. Često je govorio da ga podsjeća na devojku koja ga je spasila iz mora. Mala sirena je 1000 puta htela da mu potvrdi da je to ona, ali nije imala glasa da mu to i kaže. Prolazili su dani, mala sirena je živela srećno, iako još nije stekla besmrtnu dušu kojoj se nadala. Jednog jutra kraljević joj saopšti da idu na malo duži put. Otac me šalje u susedno kraljevstvo da upoznam princezu koja će mi biti žena. Ne radujem se tome, ali očeva reč mora da se poštuje, rekao joj je kraljević, a mala sirena osjeti takav bol kao da joj je neko zario nož u srce. Krenuli su na put i posle 2 dana plovidbe stigli u susedno kraljevstvo. Iste večeri bio je upriličen bal u čast susreta dvoje mladih.
Dođe i trenutak da Kraljeviću predstave princezu. Kad je ugleda, Kraljević se od šoka gotovo onesvesti. Bila je to devojka čije je oči prve ugledao na pesku pored manastira. Da li si nekad živela u manastiru blizu mog kraljevstva? Upita je tiho, a ona laganim klimanjem glave potvrdi. Kraljević se istog trenutka zaljubio u princezu. Sve to gledala je iz prikrajka mala sirena, a srce joj se slamalo od bola. Njen dragi Kraljević zaljubio se u drugu, divnu devojku. Njenoj sreći došao je kraj. Tada po prvi put pusti suze. One se pretvoriše u morske bisere koji padahu u njeno krilo. Ona uze bisere i ode do Kraljevića i njegove buduće žene, koji su se zaljubljeno držali za ruke, sedeći u prikrajku velike svetle dvorane. Stala je ispred, nežno ih pogledala i spustila u princezino krilo hrpu bisera. Kraljević ustade i zagrli malu sirenu. Ova devojka je divno stvorenje koje sam našao na morskoj obali, kao što si ti mene našla. Predstavi je Kraljević, koji se nadao da će mala sirena u buduće živeti sa njima na kraljevskom dvoru. Nije predosetio da se mala sirena zapravo od njega opraštala. U mislima ona je prinčevskom paru poželela svu sreću, a sebe je gorko žalila, jer je znala da će već sledećeg dana, kada princeza stavi svoju ruku u ruku Kraljevića pred sveštenika, njenom životu doći kraj. Tako je i bilo. Ali mala sirena nije čekala da se to desi u dvorcu Kraljevića. Tog jutra, kad su se pred sveštenikom Kraljević i njegova buduća žena zavetovali na večnu ljubav i vernost, otišla je do morskog žala da u samoći dočeka neminovan kraj. I dok je tako sedela na glatkoj steni, u njenoj blizini izroniše njene drage sestrice tužnog lica. U daljini je ugledala dragi lik svoje bake i voljenog oca. Oni su znali sve i došli su da se oproste od male sirene. I gle čuda, sireni se odjednom 5 minuta pre nego što se pretvorila u morsku penu, vrati njen divan glas. Ona progovori najlepšim glasom koji se ikad mogao čuti u morskim dubinama. Ne tugujte, mili moj, što je mom životu došao kraj. Živela sam divne dane sa Kraljevićem, kojeg sam od srca volela. Odlazim srećna, jer znam da je i on srećan. Čuvajte mi more. Bilo je posljednje što je izustila mala sirena, pretvorivši se u divnu, belu morsku penu. Bajku čitala Tamara Drgić.